U toku leta imat ćemo i pozorišnu predstavu, književno veče, stand-up komiku, javni čas plesa, romski folklor, kao i druge programe. Od programa koji su odobreni po konkursu, pomenula bih i program Osveženje fest, koji se već tradicionalno održava svake godine i okuplja mlade Piroćance, tako da ćete uskoro saznati koji bend će doći ove godine u naš grad. Takođe ćemo imati prezentaciju ćilimarskog razvoja od strane Silvane Tošić. Pored programa koji su odobreni po konkursu koji je raspisala gradska uprava, imamo i redovne programe, najviše ustanova kulture, tačnije doma kulture, ali i galerije i narodne biblioteke. Kompletan program Pirotskog kulturnog leta će uskoro biti dostupan javnosti i medijima preko plakata.